A pred lokalnim problemima dobro su se zamislili žitelji leve obale Dunava i odlučili da pronađu rešenje i za sebe i za komšije. Evo kako. Gde su radovi i kako izbeći gužve? Da li će i danas biti isključenja struje i vode i kako napreduje borba s ambrozijom? Sve informacije sa leve obale Dunava Tomislav Petrović i Bojan Krstić skupljaju na jednu adresu. Pod motom Lobby kao hobi nastao je sajt čiji osnivači u slobodno vreme postaju reporteri. Pratimo sajtove hitne pomoći, Beogradskog vodovoda, EDB-a, gde jednostavno dobijamo sve, mislim, te informacije su u suštini javne, ali jednostavno ljudi ne idu na sve te sajtove da prikupe sve te informacije, onda smo mi to, da kažem, stavljali na naš sajt, da imaju sve te informacije na jednom mestu. Dobijamo dosta informacija od konkretno naših čitalaca i ljudi koji su aktivni na Fejsu i jednostavno nam šalju informacije da se nešto dešava, onda mi to odemo, slikamo, snimimo, napišemo, urgiramo. I tako sve dok ne reše probleme koji muče njihove sugrađane. A onima koji žive sa druge strane pokušavaju da približe lepote leve obale Dunava. Trudimo se da budemo na svim lokacijama, sve što nam je dostupno, a dostupan nam je i vazduh. To nije nama problem. Imamo oko nas tim ljudi koji se ne boje visine, koji može to da odradi i trudimo se da na taj način onda prikažemo ljudima naš kraj iz neke druge perspektive koju 90% i više ljudi nema priliku da vidi. Leteli su i motornim zmajem da bi posetioci ove internet stranice mogli da vide kako napreduje most Zemun-Borča. I za vreme poplava svakodnevno su bili na terenu, fotografisali nasipe. Kada su samo u toku jednog dana informacije izostale, ljudi su bili zabrinuti. Uveče kad smo se vratili s posla, dočekalo nas je brdo pitanja šta se dešava sa Dunavom, vi ništa ne objavljate, sigurno se to izlilo, sigurno je sad kritično, čim vi ćutite. Tu smo se našli zatečeni i onda odgovarali na to, smirivali, dostavljali ljudima informacije, tačnije fotografije. Interesantno kad nas sada vide na ulici da ne znam, izađemo da slikamo ili da snimimo nešto, da nas prepoznaju da smo to mi. Proteklih dana, kako vole da kažu, lobirali su kod nadležnih institucija za raščišćavanje zelenih površina u Borči. Kad se problem reši, tu su i da javno pohvale, pa se nadaju da će uspešnih akcija biti još više i da će zajedničkim snagama olakšati i ulepšati život na levoj obali Dunava.